Danas su u planu aktivnosti socijalne i kooperativne aktivnosti. Inače, sva deca za nekih 15 minuta izađe će u dvorište vrtića, da sade cveće. Imamo raznih i drugih aktivnosti. Druženja, doći će deca iz drugih vrtića i svašta nešto lepo za ovaj dan. Vrtić je rekonstruisan, prvi sprat je završen, imamo tri vaspitne grupa više nego prošle godine, popodnevnu smenu skraćenog boravka i još jednu novu formiranu grupu jaslinog boravka u vrtiću. Znači, broj deca se ovde povećao, imamo trenutno preko 320 deteta. Naše najudaljenije selo što se tiče gde nam deca borave, to je selo Temska. Imamo jednu vaspitnu grupu od septembra meseca, nova grupa. Obići ćemo grupu, odnećemo igračke za decu, imaju priredbicu, predstavit će se, bit će i roditelji u selu, porazgovarat ćemo sa roditeljima i sa decom. Inače, tu je naša Nena Marinković iz školske uprave, obilazi naše vrtiće, prvo Prvomajski cvet, kao što sam rekla, ići ćemo do Temske. Posle u povratku obići ćemo i vrtić Bambi, jer on je u projektu i u programu Eko vrtića.